Dobar dan, gospodo. Nadam se da ste dobro i da učite Javu. Došlo je vreme da počnemo da se bavimo i Java web programiranjem, tako da ćemo danas za ovaj prvi uvodni deo početi sa kreiranjem jednog web projekta, naravno u NetBeans razvojnom okruženju, i tako počinjemo da ulazimo u novu oblast koja je web programiranje. Vidjet ćete kako se kreira, šta znači troslojna arhitektura, šta je front, šta je back, šta je serverski deo i tako dalje. Sve te pojmove savladat ćemo u videima koji dolaze. Danas prvo idemo na kreiranje jednog web projekta da biste videli kako je to moguće veoma lako uraditi u Javi. Idemo u source code. Dakle, da počnemo. Najpre treba da odemo na New Project i pogledajte ovde. Do sada smo imali Java, odnosno Java i Java Application, sad idemo na Java ili Java Web i kažemo Web Application i idemo na Next button. Nakon toga dajemo ime našem web projektu, ja ću ga nazvati prvi web. I idemo na Next za sad. Sad, imamo Glassfish server 4.1.1, ako nemamo ovde server možemo ići na add pa izvršiti dodavanje nekog od ovih ovde web servera. Podjednako su dobri, ali Glassfish je onako defaultni za Java i NetBeans, tako da nema potrebe menjati ovo. Ukoliko vam se desi da nemate, idete na add i dodajete taj server. Morate voditi računa da ste downloadovali Java Enterprise Edition, znači pogledajte tamo kod instalacije NetBeansa. Ako ste uzeli Standard Edition, on po defaultu nema web server instaliran, znači moćete ga ovdje preuzeti sa web lokacije. Ako imate nekih problema oko toga, postavite u komentaru, ja ću vam odgovoriti i pomoći vam oko toga, nikakav problem, na komentaru ovog videa. Idemo na Next i sada možemo ovdje birati neke od ponuđenih frameworka, time se sad nećemo baviti, to nam je nebitno na početku. I idemo na Finish. Automatski će se ovdje kreirati prvi web i otvorit će vam index.html stranu. Ovo je zakomentarisan deo koda, možemo ga bez problema obrisati. Uzvičnik doctype nam govori da je ovo HTML5 i ovo je sada nama naša indeks strana, koja će kada se web projekat pokrene biti prikazana u brauzeru. Sad, imamo nekoliko bitnih stavki ovde. Moramo proveriti u kartici Services, pogledajte sada smo na Project, kliknuli smo na Services i otišli smo na Servers deo. Proširimo i nađemo onaj naš Glassfish server 4.1.1, desni klik i startujemo server. To su preduslovi neki koje moramo ispoštovati da bi naš web projekat radio bez problema. I dobit ćete ovde informaciju da je started and ready. To je to. Sada možemo otići na naš web projekat, odnosno index.html stranu. Za sada je defaultno index.html, ono sa čime Java radi i nešto što je jako karakteristično za Javu, to su JSP strane, Java Server Pages, i njih ćemo obrađivati u narednim videima, tako što ćemo postaviti i indeks JSP da nam bude defaultna, jer su JSP strane koje razumiju i Java kod i HTML kod. HTML strane razumiju samo HTML, odnosno statički kod. Ali o tome da vas sad ne zbunjujem na početku u narednim videima. Sad, page title, odnosno naslovna strana, možemo ovde editovati i staviti naslovna, a u body delu, naravno moramo malo znati HTML-a, ali to je što se tiče Jave, zaista limunada kod i dosta je lak. I ovo je sadržaj strane. Ono što možemo još birati, pogledajte ovde, da kažemo koji će nam defaultni browser biti pri pokretanju. Nećemo se sada baviti mobile devices, ali ćemo uzeti, recimo ja preferiram iskreno Chrome. I sada možemo izvršiti pokretanje našeg web projekta. Vidjet ćete, automatski će se otvoriti web browser, ali ono što je bitno, desni klik možemo run file i možemo ovde na run project. I sada preko servera skače se na našu index.html stranu i otvara nam se web browser. Evo ga, otvoren je i pogledajte, kao što možete vidjeti, naslovna, evo ga na titleu brauzera, a ovo je sadržaj strane koji se vidi na našem brauzeru.
ništa lakše, jel tako? Sada zadatak za vas. Editujte sadržaj ove strane, ubacite nekoliko headinga, heading 1, heading 2, ubacite par paragrafa u bodiju, ubacite neku sliku i onda pokrenite vaš projekat. To će za početak biti dovoljno za naš Java web. Hvala vam na pažnji, molim vas da se subscribe-ujte i podijelite ovaj video kako bi ovaj kanal zaživeo. To je to za danas. Pozdrav!